Saša je devojka koja se najviše plaši dosade i nežnosti i ona mora da pronađe u sebi hrabrost da bude nežna. Svaka uloga u sebi kao, mislim, neku osnovu mora da sadrži tebe, jer te se to tiče, mislim. Tako da uvek mora da ima veze sa tobom i nekako je uvek cilj da razumeš te probleme i da razumeš te ljude, a ovo je priča o mladima u Srbiji, u Beogradu danas, tako da me se ona tiče i u mnogim stvarima se pronalazim, tako i u svom liku. Svaki projekat je na svoj način drugačiji. Meni je ovo prvi put da sam učestvovala u tako značajnoj meri u jednom snimanju i realizaciji projekta koje je trajalo, evo i traje još uvek već 5 meseci. Tako da to je jedan dugačak vremenski period u kojem stvarno nešto postane neka konstanta u životu. Nije nekako nešto na što se onako pripremiš i sad to odradiš i završiš, nego nekako to, mislim, traje i sad tu se menjaš i ti i dolaze neke faze i to stvarno postaje, u jednom trenutku postaje život tvoj, mislim, i nekako je, eto, to je nešto što mi je najrazličitije od prethodnih iskustava. Mislim da će mladi ljudi dobiti priliku da gledaju seriju koja zaista ima veze sa njima, seriju koja nosi atmosferu ovog trenutka, nosi atmosferu ove mladosti. To nisu ni priče sa naslovnih strana, to nije ni neka romantizacija stvarnosti, nego je to nekako zaista nešto što ostaje kao slika trenutka i mladosti koju žive. Tako da mislim da će im u tom smislu svakako biti osveženje, jer mislim da nije bilo takvih serija pre. Kad sam vozila čamac na Dunavu, to mi je zaista bilo divno jer sam bila odgovorna za 4 glavna glumca, uključujući i sebe, u nekim trenucima i za kameru i ljude oko kamere. Tako da je to nekako bilo krajnje uzbudljivo i tako, to je nešto što ću pamtiti.